gospodica Valery. Zajasam. Pred vam Alfredov je otac. Vi. Onoga bednika, što u propasti ide, vašim dražima zane. Pred vam stoji žena u svojoj kući. Dozvolite da odem, ne rade meni, već rade vas. Taj način, čulite. Želim da istinu znate. Želi on da vam da svoja dobra. Do sad nisam čula od njega nas. Al ova raskoš. Za drugi još tajne ovo od vas ne krije. Gle, je li zbilja, ovaj čovek želi vaše stvari da proda. Ali prošlost otužujemo sve. Живота мой и рай.
mirno sad. Mladi I lepi sad vi ste još, a posle... Thank you.
Yeah!
sbocchom. Soglia,